Pre svega bih želeo sve da vas pozdravim, da se osvrnem upravo na taj neki kontinuitet, zato što i u samoj najavi utakmice sam rekao da je ovde dosta mladih momaka koji se prvi put susreću sa činjenicom da imaju visok cilj ispred sebe, a to je da budemo prvi. To izuzetno, nekad u pojedinim trenucima izuzetno, zna da sputa kvalitet naše igre. Ono što mi je drago, taj neki kontinuitet, mi smo u posljednjih 8 utakmica poraženi samo jednom od Novog Pazara u Novom Pazaru. Naravno da sam i da smo želeli više, ali pre svega želim da čestitam mojim momcima na pobedi, na psihološkom planu, jer posle utakmicu u Zemunu koja nije bila na nivou što se tiče kvaliteta, mislim da je danas nivo predstave bio puno bolji. Mislim da smo u prvih pola sata kvalitetno otvorili meč, da smo u tih prvih pola sata imali, pored postignutog gola, još dosta situacija koje smo mogli da rezultiramo bolje, da smo na poluvremenu odradili neke, da kažem, korekcije u tom nekom bloku, jer su nas igrači Radničkog po boku, pre svega Spasić, Mirković, dosta u tom nekom centralnom delu mučili, pa smo malo promenili blok i čekali neke situacije iz tranzicije. Mislim da smo u drugom poluvremenu takođe iz te tranzicije imali dosta situacija gde nam od početka prvenstva nedostaje taj neki mirni pas u završnici, ali sve u svemu srećan sam zbog ove pobede i bitno je da se jako dobro pripremimo, da se odmorimo pre svega i da ovih 6 kola poslednjih pokušamo da budemo maksimalno. Hvala.